Pesmu pred kraj godine. Da, konačno, posle 2-3 godine rada na pesmi, došao je trenutak da je pustim u eter. Tako je. Što si toliko čekao? Šta je... Pa znaš šta, nisam imao ništa ono iza sebe što me negde tera da mora da izađe sutra, mora da izađe danas. Istraživao sam da li želim malo pop disco, malo pop funk, malo pop disco, soul. Disco music, stvarno? Jeste, ali na kraju sam se ipak ja vratio na korene, na malo onako pop rock zvuk, ima tu malo da, i Jelića i Pere i Dragog, tako da, da sasvim sam zadovoljan kako strica, zvuči malo pasma. Strica, malo tate, malo je. Ekipe, jel utiču Jelići, ovi matori na tebe mladog. Ma, hteli mora da utiču. Da, a koliko su oni meni slatki? Kakvi meni, oni godine im se ne primaju uopšte. Ja kad smo kod godina, evo da kažem da smo prekjuče proslavili jubilarni 80. godine, 80. rođendan Žike Jelića. I on sa svojih... Žiko! 80 godina! Evo, on sa svojih 80 godina svira rock koncerte, putuje, vozi Harley Davidson, mislim, prosto... Harley Davidson, znači tako i ti. Pa ja za sada svako popodne odim i odrivam sad dva za razliku od njih koji su konstantno pesom počeo. A dobro, ali ti se trošiš u pozorištu, plešaš, gde si sada, kaži. Jes, svuda. Kaži Bebo, gde si, Bebo Jelić, gde si.